Ćao svi, ja sam Sanja i dobrodošli na moj YouTube kanal. Prvo da vam kažem da sam mrtva bolesna, ali da sam eto zaista imala želju da snimim ovih par videa koje ćete gledati u toku naredne nedelje, jer nekako stvarno mi je drago da to snimim i čak mi to i popravlja raspoloženje sada dok sam bolesna. Zahvaljujem se mnogo na 1000 pratilaca. Mnogo sam srećna i ovo je jedan od prvih stepenika ka mom cilju i ka moje nameri. Naravno da ništa od ovoga ne bi bilo moguće bez vas koji ste tako nesebično kliknuli na to dugme subscribe i na taj način podržali mene, moj sadržaj i negde moju ideju koja se oslikava kroz ovaj kanal. Put do tih 1000 pratilaca uopšte nije lak. Ukoliko imate nameru da otvorite YouTube kanal ili ukoliko ste negde na početku, to je najteži deo, bar mi se tako čini. Jako je teško, pogotovo krenuti sam, kada niste uticajni na društvenim mrežama i još kada nemate nikakvu podršku ili nekog ko će vas preporučiti. Ja sam zaista slala mnogim ljudima za koje sam smatrala da mi mogu pomoći i nekako ih zamolila da učestvuju u promovisanju mog kanala, međutim nailazila sam na mnogo razočaranja, ali u isto vreme su se pojavili ljudi koji su nesebično mi pomogli u samom početku i zaista smatram da ljudi koji pomažu drugima kada se neko taj drugi nalazi na samom početku su veliki ljudi i kvalitetni. Tako da moram da pomenem Anu Mitrić, moju instruktorku koja je nesebično već posle, ne znam, 2 meseca mog kanala došla da snimi video sa mnom. Ja ću vam ostavljati njihove Instagram profile ovde. Moram da se zahvalim Milošu, mom frizeru koji je isto tako nesebično čak i došao ovde kod mene i zajedno smo pravili ludilo od moje kose. Ukoliko se sećate, nadam se da će biti nešto slično i ovog decembra. Iskra, moja zumba instruktorka sa kojom sam napravila odličan video, ali nažalost taj video sam morala da izbrišem zbog autorskih prava. Možda u glavi sad imam nešto kako bi mogli da uradimo nešto opet, da bi imali eto video o zumbi i stvarno bi mi bilo drago da na ovom kanalu negde postoji promocija zumbe kao fitness programa. Nikoleti, šminkerki koja je isto tako nesebično na samom početku kada sam svega imala nekih možda 200-300 pratilaca došla da radimo novogodišnji make-up look, to očekujte opet u decembru. I naravno Anđeli Borisavljević, moje koleginice sa YouTube-a sa kojom sam snimala par videa, koje je jedno divno stvorenje, dobro stvorenje i zaista se zahvaljujem što nekako smo se pronašle i dogovorile tu saradnju. Ovi ljudi će uvijek biti dobrodošli na ovom kanalu u kojoj god on fazi bio. Tako da druga stvar koju moram da kažem jeste da se zahvalim vama, da se pogotovo zahvalim Tamari Đorđević, Marijani Mandić i Žaneti Tomić, ako se ne varam. To su pratiteljke koje su me naučile u interakciji sa mojim pratiocima, kako bi to trebalo da izgleda, i to su 3 osobe po kojima sam videla da im se zaista dopada ono što radim i od kojih sam stvarno osjećala podršku i nekako vetar u leđa sam dobijala kad god bih pročitala njihove komentare. Moram da pomenjem još jednu osobu, mislim da se zove Renata, ali znam po ikonicama tačno kada mi se ko pojavi šta mogu da očekujem. Tako da su i to ljudi koji su dok je kanal bio, mislim i on je sada mali, ali kada je tek bio na početku, prepoznali ono što radim i dali mi vetar u leđa. Isto tako se zahvaljujem svima vama koji gledate ovaj kanal i koji ne komentarišete. Prosto ja sam
isto jedna od tih koja ne volim da komentarišem druge videe i znam da postoji vas mnogo koji gledate, prosto to vidim po analitici, jer ovaj kanal, pored toga što je prešao 1000 subscribera, prešao je svojih prvih 100.000 pregleda, tako da mi je i to vrlo onako se lepo poklopilo. U to ime i povodom toga ja želim da vam poklonim nešto. Giveaway će biti vrlo jednostavan i pravila će biti vrlo jednostavna, ali ajde prvo da vam kažem šta ću to da vam poklonim. Biće, mislim, poklon je vrlo skroman, ali nekako je simbol ovog kanala i to je jedan spoj, možda nekom nespojivog, ali meni je to vrlo logično, tako da ćete sada da vidite šta sam vam ja to kupila. Biće tri paketića koji će se sastojati iz dva predmeta. Prvi predmet, odnosno prva stvar koja će biti u tom paketiću, bit će knjige. I kupila sam vam knjige Buđenje, Put ljubavi i novi dan, sve od istog autora Antoni Demela. Ukoliko ste gledali moj video, knjige koje volim da čitam i koje su mi pomogle u različitim fazama, onda znate o čemu pričam, ovo je autor koji je meni mnogo pomogao, tako da od srca mogu da vam ga preporučim i tri moje pratiteljke, pratioca, će dobiti po jednu knjigu sa posvetom unutra. Uz knjigu ide jedan od mojih najomiljenijih make-up proizvoda, a to su Essence Karminčići. Kupila sam vam tri sa različitim nijansama, jedna je u nijansi 06, odnosno jedan je u nijansi 06, sve su, mislim, ne znam se koja je lepša od koje, drugi je u nijansi 01, ovo je neka brownkasta njudna boja i ovo je u nijansi 04, dakle, paketić se sastoji iz jedne knjige i mog omiljenog lipstika. Ukoliko želite da dobijete ovaj poklončić, ja vas molim da se subscribeujete na moj kanal, dakle pravila su sljedeće, da budete prijavljeni na moj YouTube kanal, da budete prijavljeni na mom Instagram nalogu i da mi komentarišete dole, da mi napišete neki lep komentar i ja ću onda nasumično pomoću neke aplikacije da izvučem tri dobitnice i te tri dobitnice će mi se javiti u direktna Instagramu da bih uzela podatke i da vam pošaljem ove paketiće. Mislim da ćete moći da komentarišete do srede. U sredu ću ja objaviti pobednike i dobitnike na samom Instagram nalogu, verovatno će biti u storiju. Tako da želim vam puno sreće i ukoliko vas ovo zanima, nadam se da ćete komentarisati, da ćete voljeti da dobijete ove poklone, jer to je zaista nešto što je, onako kažem, odraz onoga šta radim i čime se ovaj kanal bavi. Toliko za ovaj video, ja ću se truditi da budem što bolja, da kvaliteti videa i zvuka budu što bolji, to će uskoro čak i da se desi zato što sam se ponovila kada je u pitanju kamera i vidjet ćete razliku pogotovo kada su u pitanju vlogovi, tako da više neće biti treskanja i slabe rezolucije. Tako da eto, ukoliko vam se ovaj video dopao, ja vas molim da ga lajkujete, ukoliko želite da učestvujete u darivanju, prijavite se na ovaj kanal, prijavite se na moj Instagram nalog i komentarišite dole i ja vam želim puno sreće. Hvala vam još jednom svima do neba, družimo se dalje, ovaj kanal i dalje nastavlja da raste i to mi je vrlo drago. Puno vas ljubim i pozdravljam i vidimo se već u sljedećem videu.